Ćao svima, dobrodošli u klip u kojem ću pokazati kako da obrišete neki video. Znači, ovako, uđite na vaš kanal, idete, piše ovdje vaše ime, tu kliknite, idete na menadžer video snimaka, ovdje piše pod YouTube i sad vidite imate tu sve vaše klipove. Sad vi hoćete nešto da izbrišete, naprimjer ja ću da obrišem ovaj klip. Idete izbriši, idete da izbriši. Da, ja brišem ovaj ceo let's play Minecrafta, zato što će pravimo novi, opet je ovaj, nije se meni svidio. Stvarno mi se nije svidio i eto.